I ćao ljudi, sa vama je Minecraft X Gamer. Danas ćemo da igramo Minecraft Survival na ostrvu. Znači, počinjemo sa prvom epizodom, mislim ovo je nov serijal. Mi smo i krenuli da snimamo ono obično preživljavanje, ali nisam mogao do kraja da igram zato što me ubio Enderman i pojavio sam se na neko levo mjesto, ne znam ni ja, bilo bi mi muka ponovo da pravim sve. Ali dobro, sad krećemo sa preživljavanje na ostrvu ljudi. Hajde odmah da krenemo, da ne čekamo, evo to je to. To je zapravo seed ljudi. Reći ću ja, idete u deskripciji ako hoćete seed. Ladno, možete da ga vidite i vi da igrate ovaj svijet. Ovdje ćete tako negdje da se spawnujete i samo ćete ovako kao stvorite isto kao ja sve. Ok, ajde da krenemo sa drvima. Ok, malo sam se zeznao. Evo ga. Znači ovdje ćemo i da, ne znam da li, napravit ćemo i kućicu, mini kućicu, neće biti baš toliko velika kućica. Ali za krevet ne znam kako ćemo ljudi da se snađemo. Jedino pauke da ubijemo, ništa drugo. Evo imamo ovo. Dobro. Stavit ćemo ga evo. Ajmo ovdje šta. Uzet ćemo ovako, znači napravimo pickaxe. Napravili smo sve što nam treba i uzet ćemo još malo ovih drva. Treba će nam. Ili ako se ja slučajno ne čujem, čekajte samo da smanjim ton. Evo ako će već biti bolje. Znači počinjemo sa ovim preživljavanjem, znači ovdje neću stajati 100%. Ok, ovdje ćemo da stavimo ovaj, kako se zove, da, možemo mi da napravimo ljudi lopatu, to bi bilo mnogo dobro. Evo ga, lopata. Dobro, napravili smo lopatu. Sad idemo ljudi da iskopamo nešto malo kamenja. A u sljedećoj epizodi ćemo da kopamo onako rude. Ili ako sad nađemo neku rudu nema veze, ali mi ćemo u sljedećoj epizodi zapravo da tražimo kao metal, mnogo metala ćemo da tražimo. Ok, uzeo sam mnogo ovog kamenja. Mislim da mi je ovo dosta. Vidite ovo, tačno 14:14, dati. Kako mi se ovo potrefi. Čekaj samo da napravim još malo. Ok. Znači neće tako dugo da traje ovo preživljavanje. To možemo napraviti. Pa da. Za početak ćemo i mač da napravimo. Ok, napravili smo sve što nam treba. Sada ne znam. Uselit ću se ja ovdje. Ili ne znam, čekaj. Neka ovo ostane za kopanje. A ja ću sada da nađem neko mjesto. Neko drugo mjesto. Samo da zasadim ovo malo drveće. Ok. Mnogo dobijamo ovo drveće. Naselit ću se, ne znam. Evo, iskopat ću ovdje nešto. Ovdje će biti malo problema. Dobro. Morat ćemo... Ok. Ja ne bi ljudi ovdje da napravimo, pošto ovdje previše ima peska.
to će mi biti malo glupo. Hoću samo da vidim da će imati koja jabuka, pošto će ja biti jako gladan. A i moram dobijem na brzinu pauka da bi dobio fishing rod pa da pecam. Dobro, ajde, ja bi da napravim, evo nekde ovdje. Okej, ja imam lopatu kako sam drugo. Ako nekad padne FPS, nije ništa strašno. Ako vam smeta, ja ću to popraviti ako se uopšte može. Samo da se povećam još malo. Okej, još malo ovako. Dobro, ja mislim da će mi ovo biti dobro. Tako. Samo da vidim, da uzmem. Tako. Sada može lepo se kupi. Dobro. Sada stavljamo ovdje. I napravimo pećnicu. Nju ćemo ovdje da stavimo i napravit ćemo, i napravit ćemo jedan kovčeg za stvari. I ja ne znam šta sad još treba da uradim. Ovdje ćemo da kopamo možda u sljedećoj epizodi. A ja moram da nađem negdje hrane. Ja sam puno gladan. Ne znam šta da radim. Nemam koliko mi ide FPS. Idem jako malo, samo zato što snimam i slab mi je procesor, povećao se malo. Ali uglavnom mogu da snimam i ako je vama lijepo, kad se gleda, ako je vama dobro, onda možete, onda napišite u komentare da li je dobro ili ne, da ja to popravim, da vidim što čemu se radi. Ja bih, pa ne znam sad šta da uradim, šta još da radim ovdje, ne znam, ja sam sad ovo napravio. Pa ajde ovako, kad sam već tu, da napravim ove stepenice, pošto će mi i trebat će mi i kasnije i svaki put će mi trebati. 8 komada, znači uštedeo sam malo više ovih dasaka. Znači ljudi, kad svane, onda ćemo da završimo epizodu. Treba će mi više. Nisam baš toliko uštedeo. Onda ćemo morati ovo skloniti. Evo, kreće noć. Šta da radim? Stavit ćemo ovdje, a vrata ćemo, ili nećemo vrata, ćemo da napravimo jednostavno ovako nešto. Nemam dovoljno. Sad ću ja na brzinu. 2 drva. Ako bude mogla. Ne bih baš rekao da treba malo više. Ne, ja ovo neću da napravim. A i svejedno šta, napravio sam ovo, ili čekaj. Ne znam ovako. Samo da uzmem. Ovo će mi trebati nekad. Uzet ću zemlju. Uzet ću zemlju i ovako ću da okružim. Za početak,
malo smiješno. Ne, to veze. Smiješno. Ponovo sam se zezne zajedno. Šta će da radi? Stavit ćemo ovako i stavit ćemo... A ne, pa mi ne možemo da stavimo ovdje vrata. Nema veze. Ostaće ovo ovako, kako god. I noć je, pun je mjesec. Ajde, nek dođe neki mob, molim te. Ako ne dođe mob, ja ne znam šta ću raditi. Posadio sam ova drveća. Čekaj. Aha. Okej, to sam teo. To sam da uzmem hrane ovako. Mislim seme. Uvijek se izbudim. Evo, samo da uzmemo seme i to ćemo da stavimo u kovčeg i u sljedećoj epizodi ćemo da kopamo, a u trećoj epizodi ćemo da pravimo farm. Baš se spremam za to. Vidim kako se spremam. Imam jako malo semena. Ok. Kosturu, ja mislim, tu najviše pomaže. Kostur vam može pomoći zapravo i za semenke. Kada uzmete njegovu kost, kada ga ubijete, možete da napravite ono kao kost u prahu, kako se to kaže, nemam pojma. I to stavite ovdje na pod, izađe vam trava i to pokupite i dobijete ovo. Dobro, ja vidim da više ovoga nema. Ja ću to sad lepo da stavim. Dobro. I ne znam sad, ajde da malo mi raskrčimo ovdje, što se kaže. Ovako da raskrčimo. I to sam da napravim. Ok, neću napravim. Nemam sad vremena da napravim. Ne znam, sad planiram gdje da napravim kuću. Hoću da napravim neku mini kućicu. Ovdje bi bilo najbolje. Samo treba to da se raščisti. Samo da uzmem drvo. Hoću da uzmem. Hoću sad lepo da napravim da krčim ovdje malo dok ne dođe dan. Da, to sam hteo. Baš sam to hteo. I ok. Evo ga. Da napravimo lopatu. I treba sam da napravim baklje. Vidi se ovako, ali kućica se ne vidi. Ok. Puče. Sad da raskrčimo ovo kako treba. Evo ga. Sad ćemo mi to sve polako. Ajde. Evo ga. Ajde uradit ćemo još ovaj. I to će nam biti tako jedna širine mini kućica. Naravno pravit ćemo ih od dasaka. Zato sad neću da diram drva. Pošto će mi trebati u sljedećoj epizodi. U sljedećoj epizodi ćemo da napravimo tu kuću i da kopamo. A u sljedećoj ćemo da pravimo farmu i ne znam još nešto ćemo da radimo. I ne znam sad koja bi tu bila širina. Znači bila bi ovaka. Ovaka. Pa bila bi dovoljno velika kuća. Pust bi imalo pogled na ovo more. Dobro. Šta je ono ispod? Neki kao portali. Ok, da vidim gdje je mjesec. Tu je mjesec. I ljudi, ja bih htio da završim epizodu, šta već da radim. Ne mogu da čekam dan, a i vas je smorilo. Vidjet ćemo sve na sljedećoj epizodi, bit će mnogo zabavno. Prva epizoda uvijek bude ovako glupa, nikakva.
ali vidimo se ljudi u sljedećoj epizodi. Vidimo se, znači u sljedećoj će da bude mnogo zabavnije, bit će ovdje će da bude kao kućica i ovamo ćemo da kupamo, što sam rekao, ovamo. I šta drugo da vam kažem, vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!